Ženo, da vidiš šta sam ti kupio. Šta si mi kupio? Pametnu peglu, ženo, novu novcijatu. Drži. Jao, od kojih para si kupio? Pa si normalno čoveče, vidi koliko je ovo, koliko košta ovo. Besplatno, sve mi šef dao, to kaže njegova žena, ne može da koristi, mnogo teško se kaže koristi, pa mi je on uvalio da tebi dam da koristiš ti. Bože, hvala ti i nas Bog da pogleda nešto besplatno da dobijem, a kako se koristi? Sad, ženo, to ti je malo teže, ali sve sam zapisao ovde, šef mi diktirao. Kaže ovako, pod 1, način upotrebe. Pegla, pametna pegla. Struja ne radi na struju, znači sve radi na vodu. Nema da troši struju. Pod 1, priđeš pegli. Pod 2, glasno izgovoriti ime i prezime upotrebljavača pegle. Znači, kažeš ime i prezime. Pod 4, reći matični broj i broj lične karte, takođe mnogo glasno da bi te čula. Pod 5, priđeš pegli, otvoriš oči ovako i onda ti pegla skenira oči i onda možeš da radiš pošto zna da si ti. Pod 7, pegla, ukoliko se nešto izgori, pegla tačno zna ko je izgoreo. Pod 8, pegli treba pevati. Posebno voli da joj se pevaju novokomponovane narodne pesme, to izaberi ali da ima veze sa peglanjem, ako nešto nađeš što mora da pevaš. I onda samo uzmeš ruku, je držiš i ona miluje tkaninu. Eto. Da mi prodamo peglu. Mnogo ona pametna za nas. Ja kakav sam glupa, ima da spalim nešto, neku tkaninu, posle ima da me strelja. Viš kakva je opasna. Vrati bolje, nemoj, evo već aritmija mi krenu. Viš što se ona plaši. Ajde bre, ženo, šta ti, pa sam ti donao peglu, zato ćeš da vraćam peglu. Šta će šef da kaže? Aj probaj ti pa javi kako. Bože, šta me snađe. Ajde probam, ništa me ne košta. Ček, malo se pomerim. Mama Živić. Ništa. Mama Živić, broj lične karte 3867, matični broj 18999900000. Ništa. Ma, ček, možda očitra. Ništa. Dobar dan, mama Živić. Opet ništa. Da li bankovni račun da dam? Jer ja sam samo nežna pegla, svaka pegla toplinu nosi, u srcu spava grejač njena, a ne u drški i ne u pari. No jok bre, u crklu. Mala pegla 3 sa 3, a u pegli ja i ti. Pegla vrela, glave lude, šta će biti neka bude. Je pokvarilo. Vidio je što se smeje, pa si mene našao da zezaš. Mene si naš, sad ću te ubijem, dođi vamo te ubijem. Pa šalio sam se malo, našao peglu pored kontejnera, radi pegla bre, ajde uključi. A radi, nije pametna. Joj, dobre, idi bre čoveče. Joj Bože, dobila sam peglu novu. Ja...